Ovih dana izvode se radovi na betoniranju gornje ploče stanice sa stepeništem i izradi pojačanja oko stubova. Montira se oprema, oprema za izlaz koja je malo komplikovanija od montaže samih stubova. I to je to, 5. decembar je kraj radova. Direktorka javnog preduzeća Gold Gondola Bojana Božanić očekuje da će radovi uskoro biti započeti i na prvoj stanici gondole, na lokaciji iznad Zlatiborske pijace. Ističe da je dokumentacija u potpunosti završena, da su u saradnji sa nadležnim ministarstvom otklonjeni svi nedostaci i da se samo čekaju papiri vezani za pomenutu parcelu. Ono što je ostalo jeste da u katastru se izvrši uknjižavanje, odnosno se sprovede projekat parcelacije koji postoji i to će biti, ja očekujem, do kraja ove nedelje i završeno i da ćemo moći već naredne nedelje da uđemo u postupak podnošenja zahteva. Tu smo već ušli, ali u stvari izdavanja dozvole. Ministarstvo ima rok od 5 dana po zakonu da izda dozvolu koliko je sve u redu. Mi se nadamo da jeste i da će to biti najbrže moguće završeno i da ćemo iskoristiti još lepih dana i da ćemo moći da krenu radovi na početnoj stanici. Božanićeva smatra da neće biti problema oko dobijanja dozvole za ostale faze izgradnje gondole. Imovinsko-pravni odnosi su uglavnom rešeni za sve privatne parcele. Vlasnici poseda koji nisu bili zadovoljni tržišnom vrednosti svojih parcela obratili su se sudu. Sa ostalim institucijama, izuzev PK Zlatibora, nije bilo problema u postupku pribavljanja potrebne dokumentacije.